Veliki ću, evo, da kažemo, jedno književno veče ovde u Pirotu. Završeno je, bilo je puno ljudi. Evo, recite mi, kakvi su vaši utisci i šta je moglo da se podeli sa ovom publikom koja je došla ovde da vas proprati? Pa sve što se podelilo, se podelilo. Hoću da kažem da je zaista bilo dobro veče i zadovoljan sam, naravno, i sa sagovornicima koji su vodili veče. Publika je zaista bila sjajna. Mislim da se, da je knjiga predstavljena, ali ne samo knjiga, jednostavno da je se uspostavilo ono što se kaže, zaista se uspostavio dijalog. I to su one večere koje nisu mrtve. I ja sam nekada i vodio književne večere i uvijek sam nastojao da one da budu žive. I znate, kad ljudi imaju šta da kažu i kad hoće nešto čuju, onda se to dogodi ovo što se večeras dogodilo. Ja sam veoma, imam zaista sjajne utiske. Šta ćemo reći o Isledniku? Pa da je to roman koji je i porodična priča, ali ujedno i priča o veku koji je iza nas, tačnije od Prvog svjetskog rata do 2012. godine. Dešava se na prostoru jednom širem ono što je nekad bilo na zemlja, ali i naravno tu se javi i grad Solun s razlogom, i jer je to jedna junakinja u romanu je i Soluna. I hoću da kažem da je to knjiga koja, pisao sam da daje ličnu kartu knjige, kad bi mogao onda ne bi pisao knjigu, ali u svakom slučaju knjiga koja je za jedno, neću kažem kratko vreme, ali 50.000 primjeraka u 7 izdanja, to znači da je prihvaćena od strane publike, a što se tiče kritike, to su zaista bilo, ne znam, 50 tekstova, u smislu da knjiga je zaista doživjela ono što se zove uspeh, ali publika očito sam stekao mnogo širu publiku nego što sam imao do sada.